Pirotski odbor Srpske napredne stranke spremno dočekuje i lokalne i republičke izbore i verujemo da ćemo posle izbora zajedno sa budućom vladom Srbije, koju će iskreno se nadamo ponovo voditi Aleksandar Vučić, zajednički uticati na razvoj Pirota. Evidentno je da saradnja između lokalne samouprave u Pirotu i vlade Republike Srbije poslednje 4 godine nije na nivou koji bi mogao da isprati sve napore koje vlada u pogledu reformi sprovodi i zato se nadamo da će doći do promene vlasti u Pirotu i da će Pirot imati daleko bolju saradnju sa vladom Republike Srbije, što će značiti realizaciju plana za razvoj opštine Pirot do 2020. godine. Sa ovim planom planiramo da izađemo pred Pirotčance u kampanji i zatražimo podršku. Realizacija tog plana značila bi pre svega privredni razvoj Pirota i zaustavljanje korupcije i nenamensko trošenje sredstava iz budžeta. Želimo da promenimo socijalno-ekonomsku situaciju u Pirotu na bolje, kroz nova zapošljavanja i direktnu podršku privredi i preduzetnicima. Želimo da novim i drugačijim političkim delovanjem obezbedimo nove razvojne projekte za Pirot uz jaku podršku republičke vlade. Želimo da narodni novac na lokalu ulažemo prema prioritetima u razvoj industrije, poljoprivrede, komunalno uređenje, uvažavajući pritom i socijalne kategorije, i sport, i kulturu, i naravno sve druge oblasti života.